Pa videla sam objavu na društvenim mrežama i došla sam na ideju da pomognem našim drugarima, jer su i oni svi deca kao i mi i treba da žive jednako kao i mi. A šta si ti danas radila? Danas konkretno ja pletem pletenice. Imam pletem i sa vunicom, a i obične.